Dobroveče, zbunjujuće zvuče vremenski izveštaj u kojima se pominje vetar olujne, pa čak i orkanske jačine, ali i temperatura od 15 stepeni. Sve dok se ne izađe na ulicu. Onda je jasno da ovo nije samo vetar koji kvari frizuru, posebno u pojedinim delovima grada. Za 15 minuta očekuje se i kiša, i to ne bilo kakva. Ovu nam čak i Sahare donosi jak vetar i zato će biti u boji. Da li su udari vetra u popodnevnim satima nešto slabiji i da li je negde vetar napravio štetu, pitamo našu Tanju Zindović. Tanja? Košava na sreću nije napravila veće štete, osim što je mnogima pokvarila frizuru. Sporadično raznosi papir i kese, a ono što je dobro, pročistila je vazduh u Beogradu. Udari vetra dostižu i preko 40 km na čas. Dobra vest iz radarske službe da će vetar u toku noći oslabiti, a manje dobra vest je da je već sada počela da pada sasvim slaba kiša, a ono o kojoj se govorila crvenkaste ili žute boje, sudeći po mojoj jakni, za sada još uvek nema ni crvenkaste ni žute boje, to ćemo vidjeti u toku noći. Saobraćaj je pojačanog intenziteta, mi smo ovde u ulici Kneza Miloša, iz uprave saobraćene policije su nam rekli da je povećan broj saobraćenih udesa od jutros do 17 časova, dogodilo se 60. U Beogradu je trenutno 11 stepeni i ako izlazite u večernjim časovima, ponesite kišovrane. Sleđo. Hvala Tanja, vidimo se još u toku emisije. Neobična slika iz Obrenovca. U ulici Vojvode Mišića 197 jak vetar odvalio deo krova na višespratnici. Prema nezvaničnim saznanjima, predsednik kućnog saveta ove zgrade nije dozvolio vatrogasnoj jedinici iz Obrenovca da izađe na krov i pokušaju da obezbede veliki komad lima koji preti da se obruši na ulicu. Prema njegovim rečima, krov je u garanciji, pa treba sačekati majstore da ga poprave. Komunalna inspekcija je naložila kućnom savetu da što hitnije reaguje. Kako saznaje Beogradska hronika, u popodnevnim satima stanari su sami privremeno pričvrstili deo krova, a ujutru će doći i majstori firme koja je gradila zgradu kako bi ga popravili. Evo šta još gledate večeras u Beogradskoj hronici. Bakarna gasna instalacija bila plen lopova u jednoj Mirjevskoj zgradi. Da li je samo sreća spasila stanare? Kako se dolazi do statusa školske zvezde? Ko će od danas slaviti rođendan svake četvrte godine? A dramatično je bilo danas na grčko-makedonskoj granici. Tenzija koja traje danima dostigla je vrhunac kada su migranti oko podneva probili ogradu, a makedonska policija ispalila suzavac i šok bombe. Migranti su uzvratili kamenicama. Najmanje 30 ljudi zatražilo je lekarsku pomoć posle incidenta. Naš Vlada Banić je danima na licu mesta. Vlado, kakva je trenutna situacija i da li je makedonska policija ponovo podigla ogradu? Slađe, trenutno je delimično mirno. Od ograda je vraćena odmah posle protesta. Na vozi dalje je prisutna. Na granicu sa makedonske strane dovezen je vodeni top, a sa te strane takođe nadleće i helikopter. Kao što si rekla, oko podneva migranti, njih oko 200 su prošli grčku policiju, a neki od njih su uspeli da probiju ogradu koju je postavila makedonska. Par desetine njih je uspelo da uđe u Makedoniju nekoliko metara samo, ali je reagovala policija sa te strane suzavcem, šok bombama i palicama. Migranti nisu odustali, počeli su da bacaju kamenje na policiju, ali nisu opet tokom dana pokušavali da probiju. Kao što si rekla, epilog ovog najagresivnijeg protesta do sada je 30 povređenih izbjeglica, među kojima ima i dece, jer se taj incident desio tik pored desetine šatru kojima su bile cele porodice. Ta pruga koja povezuje Grčku i Makedoniju ide duž celog kampa u kome su hiljade ljudi. Opet je blokirana ta međunarodna pruga, tako da je nekoliko vozova ostalo u Grčkoj. A Makedonija je juče propustila 300 izbjeglica iz Grčke, jutro tek 50 i to je nedovoljno da bi se rasteretio ovaj kamp. I on počinje da liči na mali grad sa više od 7000 ljudi i to je glavni razlog nervoze, pa postoji opasnost da u narednim danima može doći i do eskalacije protesta. Mnogi čekaju već 10 dana, neki koji su shvatili da će ovim tempom propuštanja u Makedoniju provesti možda i 2 meseca na granici, odlučili su da se vrate prema Solunu i Atini i potraže drugačiji izlaz iz Grčke, ili neki već pominju da razmišljaju o tome da se vrate za Siriju. Mi smo danas, pored protesta, snimili i priču o doktoru i nekih 40 pacijenata i članova porodice koji su posle dugog čekanja na granici rešili da se
zbog teškog stanja pacijenata koji nemaju gde da zbrinu u Grčkoj, vrate kući. Tu priču naši gledalci mogu da pogledaju u drugom dnevniku. Toliko za sada. Slađo. Hvala, Vlado, na uključenju. Dakle, sve nove informacije, naravno, u našem dnevniku 19.30. A migranti u kampu i domeni na grčko-makedonskoj granici počeli su proteste, zahtevajući da im se omogući prelazak u Makedoniju. Ponovo su blokirali međunarodnu prugu koja od Grčke vodi dalje ka Evropi. Mi sada nastavljamo dalje. Već mesecima žitelji većeg dela Mirjeva strahuju od lopova koji bez obzira na doba dana obijaju stanove i pljačkaju kuće. Ipak pokušaj krađe bakarne instalacije u Šejkinoj ulici mogao je da izazove pravu katastrofu. Lopov je već isekao gasnu instalaciju na drugom spratu stambene zgrade u Šejkinoj ulici broj 19, kada ga je jedan od stanara slučajno ugledao i odmah reagovao. Pustio sam lupkanje neko. Izašao sam ispred stana i kroz galendare sam uvideo ovde lopova koji je kidao ove bakarne cevi od gasne instalacije. Tu sam se jurio, on je stao, onako imao neki šavciga, nešto stao je, dalo straha, ne znam, uglavnom stao je. Moja supruga je pozvala policiju koji su stvarno ono, pri tom prilikom pohvalio svu policiju. Došli su u minut i uviđajna ekipa. Posle ovog incidenta komšije su odmah zatvorile gasne ventile u stanovima, ali i glavni dovod jer je plin počeo da se oseća u prizemlju zgrade. Prvo imam neverovatan strah da je ovako nešto uopšte moglo da se desi, jer ne mogu da shvatim da ljudi ne znaju šta je gas, da im nije jasno da je najmanja varnica mogla da odleti zgrada potpuno u vazduh i mi sa njom. Da ne kažem da se dešavalo kasnije, a ne u tim satima večernjim oko između 8 i 9, da je moglo da se desi da se ujutru ne probudimo, da nas gas uguši, jer je to sve pod pritiskom. Ova zgrada sa dva ulaza u Mirjevu, u kojoj živi oko 100 stanara, očigledno je na meti lopova, jer su prošle nedelje obijena 4 stana u prizemlju, a lopovi su ušli kroz prozor. Nisam mogla cele noći da zaspim, toliko sam bila uznemirena, prepadnuta, zato što se prethodne noći dogodile 4 krađe u zgradi, 2 na jednom ulazu, 2 na drugom ulazu. To su neke strašne stvari da vi niste bezbedni u svojoj rođenoj kući. Zbog učestalih krađa, Udruženju građana Mirjeva na njihovom sajtu stižu prijave porodica koje su bile na meti lopova. Situacija je toliko strašna da se obija sve i krade se bukvalno sve, znači od obijanja stanova, automobila do svega drugoga, pomoćnih objekata. Krade se bukvalno sve, alat, zimnice, automobilske gume, pa čak i veš na terasama. Ovo je deo gasne instalacije, odnosno deo cevi koju je kradljivac uspeo da preseče, što znači da su lopovi pažljivo pripremili uslove za krađu i birali vreme kada u hodniku nema stanara. Ova zgrada ima 2 ulaza i 40 stanova, međutim, bezbednosni rizici su toliko veći što nema sigurnosnih kamera, a interfon je trenutno u kvaru. A sada nešto sasvim drugačije. Upoznali smo danas heroje 15. Beogradske gimnazije, Aleksandra, Martina i Nikolu. 18-godišnji Aleksandar Ilinčić, Martin Tmušić i Nikola Pajić postali su junaci 15. gimnazije nakon što su iz zapaljenog stana prošlog ponedeljka spasili komšiju starog 85 godina. Čestitali su nam svi, počele su pohvale na sve strane, kako na internetu i Facebooku, tako i uživo i po školi. Razredna se oduševila, pričala je svima o tom i na roditeljskom i tako. Dočekala sa junaci moji i tako. Bili su u dvorištu škole na malom odmoru kada su primetili da je iz stana zgrade preko puta u ulici Serdar Janka Vukotića 10 kulja dim i reagovali su spontano. Pozvali su vatrogasce i hitnu pomoć, pronašli aparat za gašanje požara u susednoj zgradi, uz pomoć dva jača mladića razvalili vrata. Bez njihove snage, oni su mnogo fizički jači od nas, stvarno ne bismo uspeli, a verujem da ni oni ne bi uspeli da nije bilo nas, tako da je jedan timski rad pobedio, mogu tako da kažem. Razmišljali su samo kako da iznesu komšiju koga su zatekli onesvešćenog u ulazu stana. Komšiji su hladili sveskama, uneli ga u kola hitne pomoći, pomagali policajcima da evakuišu zgradu, držali vatrogasno crevo. Strah se javlja naknadno. Jedino što mi je padalo na pamet je da ne eksplodira nešto gore, tipa bojler ili neka plinska boca i da nas ne raznese sve, ali u takvoj situaciji ako vam padne to na pamet, zanemarite ga za sekund, jer pomišljate samo da je unutra osoba koja gori i
bar sa moje strane tako bilo, verujem i sa njihove. Iako tvrde da bi svako u toj situaciji postupio isto, bilo je oni koji su odmahnuli rukom, slegli ramenima jer ih se ne tiče ništa što ih ne pogađa lično. Ja mislim da bi to svaki od ovih momaka ovde uradio, samo smo se mi to zadesili tu, ne znam. Pa ne treba kondicija, koliko instinkt neki, nemam pojma. Jednostavno smo to uradili zato što smo, ne znam, nekako povuklo nas je. U stanu u kome se dogodio požar nismo zatekli nikoga, ali dečaci kažu da se deka oporavlja. Da li biste sad ponovo sve uradili isto? Pa, kako da vam kažem, s obzirom da je sve ovako sada dobro prošlo, sigurno da bi pomogli, ali možda ne na baš ovakav način. Možda bi ipak našli neki drugi način, manje opasan i za nas i za okolinu, jer ipak tog trenutka nas podigne adrenalin i uopšte nemamo osjećaj šta u stvari radimo, a tek onda kad nas je pustio, onda smo se malo i uplašili. Na Labudovom brdu svi znaju za hrabrost tri mladića. Popularnost će neko vreme trajati, a oni će ceo život pamtiti događaj kad se bezbrižan odmor završio spašavanjem iz požara. Ko su zvezde u školi? Gost Beogradske hronike je Branka Tišma, školski psiholog. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Da li se već u prvom razredu deca dele na popularne i na one koji su, pričamo o osnovnoj školi, i na one koji su manje popularni? Zašto im je uopšte važno da budu popularni? Znači šta, na tom uzrastu još im nije toliko važno da budu popularni, ali vole da privlače pažnju, vole da budu u centru pažnje sva deca. Jednako su neka u tome malo uspešnija, neka manje uspešna, neka imaju modele u porodici, neka su deca jako simpatična i šarmantna i osvajaju onako prosto svojim izgledom, načinom na koji i obično toj deci se više i oprašta. Granice tolerancije su malo veće nego kod dece koja nisu tako šarmantna, tako spretna. I ono što krasi tu decu na tom uzrastu jeste da umeju da prepoznaju granice, do koje granice mogu da budu nestašne, do koje granice mogu da iritiraju. Ali možemo da kažemo negde za njih, mislim, neće zvučati pregrubo i nikome neće shvatiti pogrešno da oni mogu da budu, kažete, oni znaju granicu. Prepoznaju je. Prepoznaju. Da znači mogu da budu mali manipulatori, da tačno znaju dokle sa kim mogu da idu. Znate kako, ima potpuno velika razlika između toga biti mali manipulator i prepoznati u jednom odnosu kad je dosta. I onda se malo povuće. A mali manipulatori, oni već planiraju tu neku, već znaju kako će da izbjegnu ovo ili ono, kako će da kažu da je bilo ovako ili da nije bilo onako, da izvade iz konteksta, da stave u neku drugu priču, okvir u kome se nešto dešavalo. Tako da postoji velika razlika između te dve situacije. Da li manipulišemo ili smo samo šarmantni i umemo da pređemo preko granice ali da se vratimo. Kako se postaje školska zvezda? Školska zvezda se postaje na razne načine. Školske zvezde postaju deca koje su eto tako šarmantna, koje umeju da privuku pažnju, koje umeju da budu, koje su vesela, radoznala, koje pokreću različite aktivnosti s jedne strane. Znaju da budu popularne i oni koji su prednjače u suprotstavljanju zahtevima odraslih i institucija u kojima se nalaze. Tako da oni malo više imaju problema u toj svojoj socijalizaciji, u tom svom prepoznavanju, ali isto tako imaju i onu decu koju privlače, koja manje uspevaju da se suprotstave, koja bi želala da se suprotstave. Je li to ima veze, izvinite što vas prekidam, sa tim kakvi su, na primer, đaci? Pa nema to često veze. Ne, jel? Nema često veze. Pazite, mislim, imate decu koja stalno prave neke probleme, ali su jednako odlična. Ili imate decu koja su jako šarmantna, jako pametna, jako ne postižu školski uspjeh, uopšte nisu. Imaju sposobnosti, mogućnosti, šarm, sve, ali nisu zainteresovani, nisu motivisani. Tako da tu je šarena slika. Znate šta, istraživanje pokazuju da manje od 10% dece u nižim razredima osnovne škole razmišlja o popularnosti. Šta to znači? To znači da još nisu dovoljno veliki i nisu svesni? Upravo ovo, još uvek nisu svesni, još uvek im to nije tako socijalno značajno, još uvek ne prepoznaju svoje mesto, svoje granice u tim nekim, još uvek su mi sa drugovima. E kad počnu da postaju potpuno svesni svog posebnog, ekskluzivnog postojanja i sposobnosti da prednjače, odnosno da vode u nekom pravcu ili da budu
oni koji modeluju različita ponašanja i donose različite, pazite, zvezde vam uvek posreduju i za tu grupu u kojoj su zvezde vrednosti. Vrednosti moralne, etičke, u socijalnim odnosima, prema učenju, prema odnosu među drugovima, prema odraslima, nastavnicima, roditeljima. Tako da zvezde su vrlo značajne. Kad, da tako, školske zvezde, da ih tako zovem. Već kako god, u vršnjačke zvezde. Ali kako vreme prolazi, nekako ranije ste imali zvezdu od prvog do osmog osnovne. Ili mislim, jel tako, se sad menja to? Sad se to jako menja, tu se brzo menjaju ti koje zvezda. Prosto kako se menjaju sadržaji koji ih okružuju i unošenje tih novih sadržaja u školski život ili u život vršnjačke grupe, tako se menjaju, tako oni novi koji donose te novine postaju nove zvezde. Pa se ciklično smenjuju, jel? Smenjuju se u tome, tako da... A kažite mi, je li ta popularnost i to biti zvezda, je li to dobro za decu? Pa, znate šta, ako ne menja njihov razvoj, ako ne koči njihov razvoj... A kako to roditelji da znaju? To se zna i po školskom uspehu, to se zna i po motivisanosti dece da učestvuju u različitim situacijama, spremnosti dece da... Znate, čim dete počinje da vam pruža otpore, vi se onda morate zapitati. I čim počinje drugačije od uobičajenog da se ponaša, morate se zapitati šta se dešava. E sad ste me sami naveli na sledeće. Da li je tačno da je, doduše to su oni malo stariji, pretpostavljam, već srednja škola, ili oni od petog razreda, da je pojačano, kako da kažem, da je to... agresivno ponašanje, odbijanje, da je to čak popularno i poželjno. Zna da bude jako popularno. Ali u ovim našim vremenima fizičko nasilje više nije tako popularno. Mislim, nije tako, kako da vam kažem, bitno, kao što je elektronsko nasilje. Dobro, bar je to. I Viber i te poruke. Ne znate šta je strašnije. Stvarno? Mislim, te poruke koje oni šalju jedni drugima i to znaju da budu vrlo... grube, neprijatne i za odrasle. I najčešće oni sami nisu svesni sadržaja, jer uzimaju sadržaje iz sveta koji ih okružuje. Znači, sa medija, sa interneta, često im nisu dorasli, ali koriste rečnike, koriste sve ono što jeste sadržaj. Onda upućuju jedne drugima i takmiče se, mislim, mi odrasli kažemo takmiče se, ali prosto, pošto je ti mediji su jedan novi socijalni prostor u kome ne postoje pravila, nema ljudskog odnosa. Nema, vi kad ste jedan naspram drugoga, teže ćete nekoga opsovati, teže ćete mu reći nešto ružno, jer postoji odnos između. A kad imate prazan prostor u kome nema granica, nema pravila, nema ništa, onda imate slobodu da kažete šta god i da napišete na koji god način hoćete. Tako da tu ima dosta različitih problema. Ako sam vas dobro shvatila, biti zvezda, dakle, to ima i svoje mane. Ima svoju težinu, da. Ima svoju težinu. Pazite, deca koja su jako uspešna, ona imaju drugu vrstu interesa. Kada kažete uspešna, mislite uspešna u učenju, uspešna u školi? Uspešna i u učenju, uspešna i u nekim drugim aktivnostima. Imate deca koja su odlični učenici, koji se bave sportom, koji se bave muzikom, koji se bave, mislim, onako su svestrana i oni moraju da imaju drugačije organizovano vreme da bi sve to što želi, čime se bave, mogli da postignu. Onda tu malo se manje ima odnosa sa vršnjacima i tu postoje određeni problemi. Oni imaju uticaj na vršnjake, ali isto tako postoji taj neki raskorak između njih i vršnjaka, da li u zrelosti, da li u interesovanjima, da li u motivima, nije bitno, ali to je nešto što moraju da prevaziđu. Oni su ti koji to prevazilaze, a ne oni koji se ne bave toliko različitim stvarima. I samo za kraj, ako možete, najkraće moguće, šta je bolje? Da bude popularno dete ili da bude neko koje će biti malo distancirano sa strane? Zavisi od deteta. Svako dete ima neku svoju strukturu ličnosti, neke svoje interesovanje. Ne možete dete koje je po prirodi tiho, povučeno, da gurate da bude zvezda. Previše ćete ga izložiti. Tako da to zavisi stvarno od deteta i od sredine u kojoj se dete nalazi. Ništa. Dakle, svi roditelji da slušaju svoju decu i da ih prate. Hvala što ste. Hvala što ste bili gosti Beogradske hronike.
aleji Velikana na Novom groblju u toku su pripremni radovi za izgradnju grobnice u kojoj će biti premešteni posmrtni ostaci Dimitrija Tucovića. U susednoj aleji sve manje mesta za zaslužne građane. U aleji Velikana na Novom groblju u toku su pripremni radovi za izgradnju grobnice u kojoj će biti premešteni sa Trga Slavija posmrtni ostaci Dimitrija Tucovića. U aleji Velikana su sada 23 grobnice i 3 kapele sa 118 sahranjenih. Na glavnoj stazi aleje je takozvana moderna kaldrma, a sa leve i desne strane posađeno je drveće oivičeno šimširom. U ovoj aleji sahranjeni su velikani poput generala Miloša Vasića, književnika Petra Kočića i akademika Jovana Cvijića. Za grobnicu Dimitrija Tucovića planirana su dva idejna rešenja. Od kojih je prvi da se na grobnici prvo napravi jedan postament gde bi se postavila kopija sadašnje biste koja postoji na trgu na Slaviji. To je prvo rešenje. Drugo rešenje će biti po ugledu na grobnicu Milonke Savić, koja je ovde takođe premeštena pre skoro 3 godine. A ako jedno od ta dva rešenja ne bude zadovoljavajuće, onda ćemo po nalogu našeg osnivača pristupiti i izradi drugih predloga. 200 metara dalje u parkovskom kompleksu smeštena je Aleja zaslužnih građana, završena davne 1965. po projektu arhitekte Svetislava Ličine. Na ovom mestu su pojedinačne i zajedničke grobnice. Po gradskoj odluci ovde mogu da budu sahranjeni nosioci najviših odlikovanja, akademici i počasni građani. Od ukupno 682 sahranjena zaslužna lica, samo smo imali jednu pritužbu na taj način zajedničkog sahranjivanja koja je verovatno došla iz razloga nepoznavanja koncepta i načina korišćenja ove aleje. Ovde imamo konhe za zajedničko sahranjivanje u kojima imamo 6 pojedinačnih delova u kojima može da se sahrani 5 zaslužnih građana. Znači svaka konha ukupno ima kapacitet od 30 mesta. Za razliku od pojedinačnih grobnica gde se nalazi prostor za sahranjivanje 3 zaslužna građanima. Pored pojedinačnih grobnica i konhi, ovde su postavljeni i rozarijumi za pohranjivanje urni i u zidovima konhi nalaze se kolumbarijumi za pohranjivanje pepela zaslužnih lica, oni koji su odlučili da budu kremirani. Aleja Velikana prostire se na površini od 1 hektara. Zanimljivo je, međutim, da je kompletan ovaj prostor u slučaju velikih kiša često bio poplavljen, kako ističu u upravi groblja. Međutim, tek pre 3 godine ovaj kompleks je popločan, a uvedena je i kišna kanalizacija za odvod atmosferskih voda. U Beogradu trenutno 11 stepeni, sitna kiša u pojedinim delovima grada. Kako najavljuju meteorolozi, u toku noći vetar donosi kišu iz Sahare, pa je moguće da pada kiša žute ili čak crvene boje. A kada ste reporter, naročito u Beogradskoj hronici, onda može da vam se dogodi da za manje od pola sata, sa bukvalno vetrometine, stignete do jednog od najlepših mesta u Beogradu. Iz porodilišta u klinici Narodni front javlja se naša Tanja Zindović. Tanja, koliko je beba koja će slaviti rođendan svake četvrte godine? Dakle, koliko je beba rođeno danas u beogradskim porodilištima? Prema našim podacima, do sada više od 20 beba je rođeno u beogradskim porodilištima, samo ovde u Narodnom frontu gde se mi sada nalazimo 6 dečaka i 5 devojčica, a ja baš želim da vas i upoznam sa novorođenom bebom. Pavle je rođen jutros u 7 časova i evo da se upoznate. Pavle, dobroveče. Pavle trenutno spava, mi smo ga omiljali, ja mislim da je on gladan i sve vreme se javlja. Majka, dobroveče. Kako je protekao porođaj, odakle ste? Dobro, proteko i Sopot. Koliko je beba teška? 300. Niste planirali danas da se porodite? Ne. Da li je prva beba? Druga. Druga beba. Dobro, imate već iskustva, je li tako? Mi vam želimo, čestitamo vam, je li tako, i Pavle, tu želimo puno sreće, pogotovo što je rođen 29. Kako ćemo slaviti rođen 28. 29. 1. marta. 1. marta. Dobro. Mi samo da kažemo, a sve vreme ja ću se družiti ovde sa... Pravo je blagodet biti ovako uz malu bebu, da kažemo da na svetu ima oko 4 miliona ljudi koji su rođeni 29. februara.
da kažemo i to da je rekordna bila 1952. godina kada su rođene 93 bebe 29. februara, a 2012. su rođene 33 bebe u Beogradu. Dakle, nismo još dostigli taj rekord, ali se nadamo možda i hoćemo do ponoći, to ćemo videti. Ja ću da uživam ovdje da se družim sa Pavletom. Prava je blagodet biti ovdje u porodilištu među bebama. Slađana. Hvala Tanja, čestitamo mami, Pavlo naravno sve najbolje. A Gradsko veće grada Beograda utvrdilo je na današnjoj sednici predlog generalnog urbanističkog plana i plana generalne regulacije, čime se prema rečima gradonačelnika Beograda, Siniše Malog, stvara planski osnov za modernizaciju i izgradnju grada. GUP-om je predviđeno izmeštanje privrednih objekata iz centralne gradske zone, očuvanje kvaliteta poljoprivrednog zemljišta u perifernoj zoni, kao i dodatno opremanje saobraćajne i komunalne infrastrukture. Slede Beogradske vesti. Na proleće počinju radovi na potpunoj rekonstrukciji Kosančićevog venca, najavio je gradonačelnik Siniša Mali. U ovom delu grada predviđeno je obnavljanje 66 fasada, 35 na Kosančićevom vencu, a ostatak na objektima u Brankovoj i Karađorđevoj ulici. Obnova fasada trebalo bi da bude završena do jeseni. Velikim međunarodnim takmičenjem Serbian Open Indoor Meeting sutra će biti otvorena prva atletska dvorana u Beogradu. Predsednik Skupštine Beograda Nikola Nikodijević je najavio i dvoransko prvenstvo u atletici naredne godine, istakao da će naši atletičari napokon imati mogućnosti da se adekvatno pripremaju za sportska takmičenja. Nova atletska dvorana nalazi se u Bulevaru Oslobođenja pored Vojne akademije. To je kombinovani atletski objekat koji se prostire na više od 7000 kvadrata. Vaša dnevna doza optimizma i informisanja. 30 godina jutarnjeg programa u Srbiji. Sinoć je održana 88. dodela jedne od najprestižnijih filmskih nagrada Oscara. Naša Sandra Perović, ona je naravno novinar RTS-a, večeras je ovde sa nama u Hronici. Sandra, dobroveče, dobrodošla. Si spavala ti uopšte noćas? Naravno da jesam, ali sam i pratila dodelu Oscara. Svakako to novinar koji je posvećen filmu, kao ja, ne bi nikako smeo da propusti. Dakle, nekako je najviše tenzije, da li sad ja grešim, bilo oko toga da li će Leonardo DiCaprio dobiti Oscara ili ne. Pet nominacija i evo je šesta, dobio je Oscara. Danas svi pričaju o tome. Mislim da ne. Mi smo juče u našem udarnom dnevniku u 19:30 saopštili ko će dobiti nagrade Američke filmske akademije i ispostavilo se da smo bili u pravu. Veliko mi je zadovoljstvo što je film Spotlight, odnosno Pod lupom, samo 6 sati nakon što je premijerno prikazan pred festovom publikom proglašen najboljim. Zašto? Otkupljen je za prikazivanje na RTS-u nakon bioskopske distribucije, koja će se naravno dogoditi u ovom nekom narednom periodu. Film će doći u novoj jesenjoj šemi na naše programe, baš kao i drugi oskarovski naslovi koji su se našli u ovogodišnjoj trci, poput filma Trambo, Carol ili Brooklyn, pa čak i film Mladost koji je imao do duše samo jednu nominaciju, ali svakako to je, ne zaboravimo, po mišljenju Evropske filmske akademije bio najbolji film u 2015. godini, dakle zaista ekskluzivni naslovi na radioteleviziji Srbije od jeseni. Da, to su sjajne vesti. A šta je u toku noći na ovoj dodeli Oscara, recimo, za tebe bilo iznenađenje? Ili uopšte je bilo nekih iznenađenja? Ja nisam imala iznenađenja. Sve što sam pomislila da će biti ovenčano redizajniranom zlatnom statuetom se i dogodilo. Od nagrade Brie Larson, koja je proglašena najboljom u kategoriji glavna ženska uloga, malo pre pomenutog Leonarda, Iñárritua kao najboljeg reditelja, mada poprilično otežavajuća okolnost u njegovom slučaju bila je ta što se na socijalnim mrežama pojavilo poređenje stila režije Alejandra Gonzalesa Iñárritua sa čuvenim Tarkovskim, gde su bukvalno neke scene preslikane. Pomislila sam da to možda može da umanji vrednost njegovog rediteljskog postupka, ali eto, Akademija očito ovoga puta progledala Iñárritu kroz prste. Ti kažeš ovoga puta. Ostaje sad jedna dilema što mi, koji ne pratimo film tako kao ti, nikada ne možemo da znamo. Šta može da najviše da utiče na to šta će biti krajnja odluka? Da li je aktuelna tema? Da li je pritisak javnosti? Da li je nešto sasvim treće? Akademija se vraća angažovanom u Hollywoodu, kao što sam juče rekla, u dnevniku 70. godina i takozvanom hollywoodskom liberalnom filmu, što znači
ozbiljne teme, istinite priče, problemi koji nisu stavljeni pod tepih, već koje reditelji hrabro iznose i dele sa svojim gledaocima. To se dogodilo sa filmom Lupom, pod Lupom koji je okrenut pre svega hrabrom istraživačkom novinarstvu u razotkrivanju problema pedofilije u Bostonu i uopšte umešanosti katoličke crkve u sve to. Na kraju krajeva poruka je stigla čak i do Vatikana iz hollywoodskog Dolby teatra kada je producent Michael Sugar rekao: Papa Franjo, vreme je da zaštitite decu i povratite veru. Šta je tebi bilo najzanimljivije iza scena? Moram da priznam ništa. Čak mi se nije dopao ni Chris Rock. Mislim da je malo preterao u svojim šalama dok su se naravno na račun neravnopravne zastupljenosti, da kažem, belih glumaca i afroamerikanaca. Nemojmo zaboraviti da mu i sam Sean Penn pre nekoliko godina zamerio da je, recimo, preterao u šalama upućenim Jude Lawu. Mislim da je i sinoć bilo onih koji su se smejali njegovim šalama, ali da je bilo i onih kojima baš možda i nije prijala tolika količina njegovih pošalica na razne teme i razne ljude, ali ipak jedno je važno da je sa scene Dolby teatra poslata jedna jasna poruka akademiji o nastavku uključivanja manjina kako u rad same akademije, tako uopšte u američku kinematografiju, što je dobro, naravno. Hvala, Sandra, što si bila sa nama danas u Hronici. Hvala tebi. Evo sada i vaših fotografija. Fasada od cigle pala je juče sa zgrade Doma zdravlja u Mirjevu, pored ulaza na pedijatrijsko odeljenje. Ustanova juče nije radila, pa niko nije povređen, kaže naša gledateljka Kristina Tanacković iz Mirjeva. Pored otvorenog tržnog centra nikao je novi buvljak ispod i pored železničkog nadvožnjaka. Ovu fotografiju poslao nam je Uroš Tripković sa Novog Beograda. Našu e-mail adresu i naš broj telefona vidite, šaljite nam fotografije i najzanimljivije ćemo objaviti. A ima Beograd i drugačije lice. Lepo lice Beograda iz raznih uglova često osvane na društvenim mrežama zahvaljujući fotografijama koje snimaju Beograđani. Među njima je svakako najvredniji Dušan Stojančević. Neke beogradske fotografije naterale bi i Beograđane da se ponovo zaljube u svoj grad, a strance sigurno privukle da ga posete. Stvari koje smo prestali da primećujemo veštom oku i objektivu fotografa teško mogu da promaknu. Za jednodnevni prestonički portret Dušanu je bilo potrebno više od 20.000 fotografija. Moj video na YouTube-u je pregledan negde više od pola miliona puta, što ne može se izbrojiti koliko je to ljudi videlo. Možda je videlo 500.000, možda je videlo par miliona. S druge strane, isti taj video je objavio National Geographic. Definitivno sam video da ljudi učestvuju u tome i da aktivno učestvuju u pregledavanju tih videa i da može da utiče na to da li će doći ili ne. Marko ima svoj način. Lica grada koje su njemu zanimljiva na društvenim mrežama vidi više od 20.000 ljudi. Svoj rad doživljavam veoma lično, ali za mene bi grad bio, jeli, jedan veliki grad kao što je Beograd ili bilo koji drugi grad, je jako kompleksan mehanizam sa svim svojim lepim i manje lepim stranama i ja mislim da je uspeh ako se sva ta lica grada negde okupe i vide. Zahvaljujući internetu, fotografije brzo obilaze svet. Zbog toga Turistička organizacija Beograda često sarađuje sa fotografima koji su aktivni na blogovima i društvenim mrežama. Na društvenim mrežama se može naći veliki broj divnih fotografija našeg grada koje, kako možemo da vidimo po onim statistikama na tim društvenim mrežama, privlače jako veliku pažnju i veliki broj komentara. Sve te neke druge fotografije koje promovišu Beograd, atmosferu našeg grada, je nešto što obilazi svet, stvara dobru sliku, bolju sliku i pravi imidž Beograda. Zalazak sunca na Kalemegdanu, nemirno nebo iznad grada. Fotografija ima veliku snagu i moć i može da bude jedina slika koju neko negde ima o nama i našem gradu. Sudeći po broju turista, svet je odlično razumeo tu poruku.
A ko sve i u koje svrhe koristi blizu 20.000 metara kvadratnih u centru Beograda, u zgradi popularno nazvanoj Dom sindikata i kakve sve nedoumice oko vlasništva postoje, bavit ćemo se ove nedelje u jednoj od emisija Beogradske hronike. Evo samo dela snimljenog materijala koji je zabeležila danas naša ekipa, koja je dobila ekskluzivno pravo da uđe i u prostorije u kojima do sada kamere nisu bile. Dakle, ovo ćete vidjeti u jednoj od narednih emisija. Ovo je kraj današnje emisije Beogradske hronike. Ja vas pozdravljam, vidimo se sutra. Doviđenja.